Kinezi su mi poslali ovu spravicu za motor koja obećava mnogo toga. CarPlay navigaciju, senzori pritisku guma i 2 kamere. Posle montaže idemo na jednu brzinsku rutu do mora. Idemo u Ulcinj. A zašto idemo opet u Ulcinj, objasnit ću vam na kraju ovog klipa. Ja sam Dejan sa kanala Mladi Kopljenici. Ukoliko volite motore, putovanja i razne druge avanturističke sadržaje, zapratite kanal da ne biste propustili nove klipove. Ono što bih htio da napomenem je da je ovo sponzorisan video. Kinezi su mi poslali ovaj C6 Pro besplatno na test. Rekli su mi samo da snimim svoju iskrenu recenziju i to je to. Dole u pinovanom komentaru, kogod je zainteresovan za ovaj proizvod, može ga kupiti, a sa mojim kupon kodom MLADI22 može dobiti 22% popusta na njega i ja ću dobiti neku malu provizicu od toga. Što znači da ovo će koštati nekih $178, dobra je cena, a kako će se pokazati, vidjet ćemo dalje u testu. Sad, možda se pitate, a zašto će meni ovo? Mogu lepo sa AliExpressa da kupim neki nosač od par dolara, stavim lepo mobilni telefon, tu mi je navigacija i sve ostalo. Tu dolazimo do nekoliko mana, pogotovo što su današnji telefoni uglavnom preko 1000 eura. Prva stvar, što je mobilni telefon izložen vremenskim uslovima, ekstremno visoke ili ekstremno niske temperature. Naravno, tu je i kiša. Ko vozi off-road, telefon je još izloženiji. Tu je blato, pesak, sitni kamenčići koji dodatno mogu oštetiti telefon. A naravno, tu je i rizik od ispadanja telefona i samog nosača. Opet to sve zavisi od kvaliteta nosača. Tu je rizik od oštećenja gimbala na kameri, od same vibracije motora. Postoje telefoni koji su veoma osetljivi na to. Posle tog oštećenja kamera nema više tu stabilnost i samo se ovako trese. Tu je i rizik od krađe telefona. Čas neko dođe, samo ovako ćapi, pogotovo u nekim velikim gradovima, da nije baš lako da vam ukradu neku stvar od 1000 evra sa svim ličnim informacijama o vama unutra. Ovo je za sve ljude koji hoće da sačuvaju svoj novac, a i svoj mobilni telefon. Tako da u spas dolazi ova stvar koja košta $178, naravno uz kupon kod MLADI22 i sa ovim ste zaštićeni od svih prethodno pomenutih stvari. A naravno, i ako se desi da ukrade slučajno ovo, što je malo teže, jer je veoma osigurana stvar, na kraju kad pogledaš bolje da ukradu ovu stvar od $178 nego nešto od preko 1000 sa svim vašim ličnim informacijama unutra. Nekoliko ovih zamenjuju jedan telefon, a u suštini niste izgubili ništa od ličnih informacija i svega ostalog. Prvo ćemo odraditi jedan brzinski unboxing da vidimo šta dobijamo u kutiji. Posle toga idemo na montažu, a posle toga idemo na test do mora da vidimo kako se ponaša. A na kraju ćemo ispričati sve prednosti i mane i naravno objasnit ću zašto opet Ulcinj. Pa da počnemo. Znači, generalno, kutija je veoma kvalitetna. Osjećaj otpakivanja kao da otvarate neki skupi telefon. Odmah u startu ovdje vidimo CarPlay da je ovdje. Njega ćemo malo kasnije. Čoveče, šta sve dolazi ovdje, kablovi, adapteri. Evo za početak, tu su 2 kamere, napred i pozadi. Senzori pritiska u gumama ili ti TPMS, tu je i ovaj daljinski, u suštini nije daljinski, na kabel je, ali tu se stavlja blizu ručke da lakše pristupimo kamerama, navigaciji i svem ostalom. Tu je i ova zaštita od sunca, sunshade, naravno držači dosta kvalitetni, od aluminijuma. Evo, čak su mi poslali i SD karticu od 64 GB. Sad ovaj ostatak kablova i ostalih džidžabidže, neću baš u detalje, ali vidi se da je ovo sve napravljeno da bude univerzalno za skoro svaki motor, tako da će imati i viško ovdje kad završimo sa montažom. Sada vidimo kako izgleda sam CarPlay. Ovako. Boga mi,
fino pakovano, baš je lepo, boga mi. 6.25 inča, IP67 sertifikat vodootporan, tako da sad na prvi pogled izgleda baš cool, onako baš robustno. Polako da se bacimo na montažu. Ja za sad imam ugrađen ovaj nosač za mobilni telefon, tako da ćemo ga brzinski skinuti, a ovaj ekran može ići i ovde, može i ovde, i ovde, i ovde, gde god vam odgovara. Ja, pošto već imam ovaj nosač ovako lepo ovde, ja ću ga staviti ovde. To je čisto. Sada pristupamo montaži CarPlaya. Veoma kvalitetan aluminijumski nosač. Zašto je teško ovo ukrasti? Zato što ima ove specijalne šrafove i ovaj specijalni ključić, tako da će nekom lopovu baš biti teško ovo da skine. Evo, stavljamo ove plastikice, dobijamo baš dosta različitih debljina ovde, jedna gore i jedna dole. Sada ćemo da prikačimo ekran na sam deo ovog nosača. Prvo idu ove gumice, 4 komada, antivibracijske gumice. One idu na sam ekran. Sad još specijalnih šrafova. Sad dalje idemo na montažu ovde. Gledam da nekako bude rotirano u pravcu očiju, da ne skrećem previše pogled. Malo stežemo ovaj šraf odozdole da to sve bude čvrsto. Boga mi, izgleda to veoma lepo i čvrsto. Dalje idemo na montažu kamera. Nije naglašeno koja je prednja, koja je zadnja, tako da to bi trebalo da je sve jedno. Tu su svi potrebni dodaci za montažu, da se stegne to sve kako treba. A naravno tu su i ovi dugi kablovi za kamere. Mislim da je dužina sasvim dovoljna za svaki motor. Čini mi se da su čak i predugi. Stvar je prosta. Prvo na kamericu ide ovaj nosač. Posle toga ovaj nosač, sličan kao za akcione kamerice. I ovde posle idu vezice u ove rupe. I ove samolepljive trake, da to sve bude čvrsto zalepljeno i stegnuto. Evo nas na prednjoj strani motora. Imamo mogućnost da je stavimo ovako. Po meni baš mi se ne sviđa, tako da ću ja nekako pokušati da stavim ispod ovde. Dve vezice, jedna ovde, druga ovde. Prvo ćemo da centriramo. Eto. Boga mi, izgleda ovo fino. Nema da mrda, nema ništa. Zadnju ćemo ovde ispod zadnjeg nosača kofera. Baš bi trebalo da leže ekstra. Sad idemo na ugradnju ovog daljinskog. Ja ovde malo imam višak stvari. Ovo mi je prekidač za maglenke. Ovaj USB manje više nije mi ni potreban. Ovaj prekidač malo pomeram ovde. Taman da napravimo mesta za daljinac. Da testiramo, da vidimo da će to da može. Može naravno. To će da ide ovako nekako. A ovo će da ide ispod. Stežemo ovaj donji šraf. To čvrsto, boga mi, samo da vratimo ovaj ostatak. Ovaj prekidač što je bio ranije. Sada prelazimo na montiranje senzora za pritisak u gumama. Oni su numerisani, ovo je front, znači za napred, onaj drugi je za back. Dobili smo i ovaj alat za montiranje i ovaj šrafić koji mi ispade. Montaža, to je veoma prosto. Stavi se ovaj šraf. Stavi se senzor, stegne se. Ne treba pritezati ovo, ali ono sasvim dovoljno da ne ispušta.
Ovim ključićem pritegnemo ovaj šaf da se slučajno to ne odvrne tokom vožnje. To je to. To ćemo isto odraditi i pozadi. Ni minut za oba ne treba. I to je to. Sad dolazi onaj najgori i najdosadniji deo, a to je povezivanje svih ovih kablova sa kamerama, sa ovim daljincem. Tako da ovaj deo ću ubrzati. Ono što je bitno i što treba naglasiti je da ovaj deo za napajanje treba prikačiti ne direktno na akumulator, zato što nema direktno gašenje i uvek će da crpi ono malo struje iz akumulatora dok ga ne iscrpi skroz, tako da treba uključiti ove dve žice na kontakt vašeg motora, tako da sa svakim uključivanjem kontakta tek tada se uključuje i CarPlay. Ono što preporučujem pre samog razvlačenja kablova po celom motoru i osiguravanja istih je da za svaki slučaj testiramo CarPlay, samo da prikačimo ovako na akumulator, da vidimo da li je sve u redu. Posle toga pristupamo dalje na stezanje kablova, sakrivanje, da to izgleda sve kako treba. Evo ga ovaj kabel za kameru. Naravno ovdje ima kabel i lepo ovdje je označeno front i tako za sve ostale. Konačno smo došli do dela gdje treba da povežemo izvor napajanja. Već imam neke žice uključene za maglenke i za grajače ručica, tako da to će biti donekle olakšano. Boga mi za sad sve izgleda ok. Jedina preostala stvar je malo da ove kablove sakrijemo. Evo, uspeo sam da ove žice prebacim ovamo, tako da baš sad izgleda kao fabrički. Evo su ovde. Boga mi, zadovoljan sam. Kamera je ovde baš fino sakrivena. Kablovi se ne vide. Inače, SD karticu smo dobili od njih, a oći brendirana, ali može bilo koja micro SD kartica. Bitno da je što brža, makar A1, klasa 3, tako da veoma lepo od njih. I još jedna stvar koju ću dodati, a koju smo dobili u kutiji, je ova zaštita od sunčevih zraka ili ti kačket. Samo 3 šrafiće ću da zavijem ovde. Finalni deo je stavljen, tako da konačno mogu da kažem da je sve finalizovano, pa da testiramo kako radi i da li radi. Evo, uključuje se, trebaju par sekundi, to je to. Evo, automatski kreće snimanje, tako da vidimo kako to radi. Evo, na joysticku možemo odmah live da promenimo, da gledamo kameru uživo kako ide. Napred, nazad, obe u isto vreme, to je sve super. Ovde, ovo dugme i dalje ne znam šta radi, to ćemo da vidimo. Ovde se slika očigledno, a ovde se javlja na poziv. Znači u tom snimku koji se snima je sadržano i brzina kojom se krećemo, nadmorska visina, koordinate, vreme, datum, dan, znači kompletno sve. Tako za nešto, za ne daj Bože, ovo će biti pravi validan dokaz kod nas na sudu. Ovde se povezujemo sa Apple ili Androidom. Ovde pojačavamo osvjetljenje. Sada ćemo da isprobamo i kako ide povezivanje sa aplikacijom. Evo ga, za početak ćemo iskoristiti za Apple, pošto imam iPhone. Da vidimo kako ide. Aplikacija se nalazi u uputstvu. Samo ćemo najprostije da skeniramo ovaj QR kod i treba da nas odvede na App Store gde ćemo skinuti ovu aplikaciju, treba malo vremena. Da, i evo nas na mobilnom telefonu, prikazuje trenutnu nadmorsku visinu, totalna visina koja je izvožena, brzina, koordinate, GPS. Tako da, evo nas i na mapama, sve se to snima, tako da dobijamo veoma napredan snimak. Ovo je aplikacija, znači samo za snimke i za lako pristupanje na mobilnom telefonu.
Sada ćemo da vidimo kako ide povezivanje mobilnog telefona sa CarPlayom. Prvo što treba da uradimo je da idemo na Bluetooth. Prvo da se povežem sa nešto neće. Da ga restartujemo. Evo ga. Automatski ga je konektovalo. Sljedeće što treba da uradimo, evo ga, automatski ovdje samo izlazi connect. Evo sad kaže CarPlay not available, to use CarPlay enable Siri in the settings. Šta će mu Siri, ja ne znam, ali hajde da ga enablujemo. Talk to Siri, enable Siri. Dobro. Ništa, znači telefon možemo da zaključamo i uopšte nam nije potreban. Stavljamo ga u džep i da vidimo šta mi to dobijamo. Dobijamo pristup svim aplikacijama, Whatsappu, Google mapama. Kucamo na primjer Ul, Sinj, kaže start. I to je to. Veoma prosto. Konačno smo završili ugradnju ovog CarPlaya. Boga mi, trebalo mi je nekih par sati za ugradnju svega. Najviše vremena je otišlo na razvlačenje i skrivanje kablova. Da što bliže izgleda fabrički, jer ja ne volim ono da mi vire kablovi tamo ovamo. Tako da baš mi se sviđa kako je sve ispalo. I još više mi se sviđa sama funkcionalnost i sve šta ovaj proizvod nudi. Ali ono što me još više zanima, kako će se pokazati u praksi. Tako da, bez daljeg odlaganja, vidimo se na putu i na moru. I konačno smo spremni, krećemo na more. Olja, da li si ti spremna? Spremna, ajmo. A prvo da vidimo kako je motor spreman. Tu je i suncobran, tu su unutra neke stoličice, stolovi na rasklapanje za prave paradajz turiste. Tako da koferi su prepunjeni, jedno smo se spakovali. Naravno, tu je i AOAći navigacija. Ovdje sam zatamnio vizir u nekoj kućnoj radinosti. Nije baš nešto ispalo savršeno, ali nekako mi je lepše nego trovidan. Tako da nastavljamo tako. Ćao, babo. Srećan put, ja se vožem on. Sad da se povežemo na CarPlay odmah od starta. Da vidimo kako će da radi ekran sa ovim rukavicama. Boga mi fino radi s ovim rukavicama. Palimo motor. Jeste da ne krećemo nešto mnogo rano, trenutno je neki 1 sat. Malo je gužva po putu, kao što se vidi, ali ništa ne može pokvariti raspoloženje, jer stvarno je dan predobar. Evo, vedro, oblaci i naravno još bolje raspoloženje jer idemo na more. Ponovo, do duše, skoro smo bili, ali ovog puta idemo na onaj pravi turistički odmor. Inače, treba nam nekih 8,5 sati, nekih 500 km. To sa pauzama će izaći na nekih 10 sati, tako da idemo lagano. Ti si ugasio što? Gde ste vi gorivo? Nema šta, u 21. veku vozimo preko pontonskog vojničkog mosta, a na glavnom mostu koji je pored ne radi se ništa već mjesec dana, samo stoji. Koji mesec? 3-4 meseca je već prošlo. Već prošlo 3-4 meseca? Kad smo bili ovamo po Italiji. Pa da, čoveč, eto ti. Ma nemam komentar nikakav. Nisu ga pipnuli, čoveč. A zabranjeno za saobraćaj.
Inače, ruta koju smo ovog puta odabrali do Crne Gore, idemo prvo u Novi Pazar, Berane, Kolašin. Tamo smo već bili jednom, ali išli smo noću, tako da ništa nismo mogli da vidimo. Međutim, i sada mi se čini da ćemo da omrknemo, zato što je 20 do 2, tek sad smo krenuli, ukupno nam treba 8 sati da stignemo do Ulcinja. Sigurno ćemo predveče tamo da budemo. Ništa ti ne brini, Olja, stižemo mi na vreme. U tom delu će sigurno biti dan kad smo tamo, za dalje, tamo od Podgorice, ja mislim da će da se smrkne. Da li će da nas prime tako kasno u smeštaju? Pa bre, mora. Ako nas ne prime sad, onda im propadaju ostatak, koliko, 8 noći što smo uzeli. Tako da im se ne isplati baš da nas ne prime. Ali ti mora da platiš. Aha, ne mora, nije Crna Gora u sistemu za ovo. Gružak. Lepeli su nano gružake devojke. Skrećemo levo prema Kraljevu. Boga mi na direktnom suncu. Ekran je veoma čitljiv. Baš mi se sviđa. Ovaj kačket radi posao, ali generalno mislim da i kačket nije potreban. Stvarno vidljivost ekrana je odlična. Da isprobamo ovaj joystick. Evo, brzo prebacivanje između kamera. Evo je prednja. Evo su obe. Rotacija, zadnja kamera. Konstantnost snima. Možda bi trebao malo da zarotiram u kameru, ali nema veze. Jel unutra ima kartica? Da, 64 GB i to mi dali brendiranu njihovu, a oći, micro SD, 64 GB. Jel se snimci brišu nakon nekoliko dana? Da, piši briši, ne brišu se ono, nego znači kad dostigne kapacitet kartice, ono one stare snimke briše, a ove ostavlja. Kao da ih pregazi. Da. Evo s ovim dugmencetom se brzo vraćamo na mape. Ovo treće dugme služi za javljanje na poziv. Zato što je to još jedna dobra stvar koju nudi ovaj CarPlay, a to je da se poveže direktno na komunikaciju. Sa mobilnog na komunikaciju, tako da imamo kontrolu sa ovog joysticka. Evo nas na zloglasnoj Ibarskoj magistrali. Ima gužve kao i obično, mi ne žurimo, tako da idemo lagano. Još nekih 6 sati do cilja. Novi Pazar. Češ da jedemo mi nešto? Neću da stignemo za čas. Će da stignemo, bre. Ćeš ovdje? Može. Nešto da pojedemo. Neki novopazarski roštilj. Restoran DM5. Da vidimo šta se nudi. Ima svašta, boga mi. Može neko batače. Rolovana filetina, ramstek, biftek.
Batak na žaru. Ti. 3 hours later. 1 eternity later. Ne znam da li je hamburger ili Batak, bolje, čistije meso, proteini. Meso je stiglo, pa prijatno. Hvala. Boga mi vruća pogača. Kako se puši, brate. Koliko vrelo. Boga mi. Sve preporuke. Kako kod tebe, Olja? Puši se. Boga mi, ručak je bio prejak. Veoma kvalitetno. Za nekih 1000 dinara. Za nas dvoje. Sa sve pićem i sa svim uključenim. Bitno da je bilo kvalitetno. To je najbitnije. Tako lepo ispečeno meso, hrskavo, lepo začinjeno. I ovaj vruć hleb. Boga mi. Odlično. Odlično. Sve preporuke za restoran u kome smo bili. Kako se zove restoran? To ne znam kako biš. Napisat ću negde. Evo već stižemo na granicu. Doviđenja, Srbijo! Ušli smo u Crnu Goru. Doduše, temperatura je baš pala, boga mi, na nekih, ja mislim da ima već 10 stepeni. Tako da ne znam kako će da bude kad se smrkne, a ja mislim da će da padne na nekih 5 stepeni. Nisam gledao vremensku prognozu, bacit ću pogled posle kad stanemo na pumpu neku, mora ugarivo da se sipa. Taman da vidimo i koje su cene ovdje u Crnoj Gori, ima li razlike od Srbije ili ne. Mnogo je lepše po danu nego prošli put kad smo išli. Ništa se nije vidjelo, a osjeća se da je provalio ovamo, ali ništa se ne vidi, samo mrak. Nije kiselina, nego baza. Ušli smo u bazu. Ovdje ljudi lože vatru. Boga mi. Ovo je planinski deo, mislim, nije džabe da laže. Boga mi, nije zajebancija, kreće dosta hladnoće. Mi smo krenuli na letovanje, jezda je kraj septembra, ali vidi ti, Olja, ovo. Gledaj ti na put. Prelepo. Molim te. Kako da gledam na put uz ovu lepotu. Wow. Sačuvaj to u svom sećanju. Malo da ga natočimo, da vidimo košta benzin. 1,43. Pa opet jeftinije nego kod nas. Pa sad gde sam stao, bro? Aha. Evo, ovamo sam trebao. Nema veze. Baš se brzo smrklo. Evo, 7:20, a noć je već pala. A mi smo tek od Berana. Što znači da je Olja bila u pravu. Ipak nećemo ni sad nešto da vidimo, jer se već smrklo. Bitno da je vidljivost navigacije ekstra. Baš šteta, ove krivine i ovi lepi putevi bili bi još lepši da se nije smrklo, nismo mogli da krenemo ranije, uvijek nešto se ispriči. Kad god treba da krenemo tako na neki duži put, uvijek nešto
I skoči jedno, i skoči drugo, i skoči treće i onda jedna po jedna stvar i onda nikako da krenemo. Ali dobro, da stignemo mi živi i zdravi, pa ćemo lagano zaposliti. Sve će da se nadoknadi. Pozdravljamo se sa noćnim Kolašinom, družimo se sa njim noću, nije ništa specijalno, nažalost. Jedino što su zazvuti ovi ležeći policajci nevidljivi. Moramo malo da se igramo izbegavanja, ali sve u svemu idemo dalje prema Podgorici. Skrećemo desno. Gde ćeš bre mačko, sada mi pređeš put. 1, 2, 3 koraka unazad. Da se resetujemo. Evo ga ležeći. Bože, bože, to nema nigde znak. Makar ga ja ne vidoh. Ovo je neka prečica. Vozimo se u nekim uskim, sumnjivim uličicama ovdje u Kolašinu. Bože, nije valjda auto? Bože, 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 bože. Još malo ostalo ovdje. Bože, bože, bože. Idi gore. Zašto da idem gore? Ovo je mini prečica, nego ajde. Neće da popravi, evo, lepo sam u Google ukucao da neću ni autoput, ni motoput, ni nikakva plaćanja i ono me konstantno ovde vodi na autoput. Ne razumem koji settings u Google da ukucam da me vodi na normalan put. Pišite dole u komentarima, ja nemam pojma. Ali to samo ovde, samo u Crnoj Gori. Da, samo u Crnoj Gori ne funkcioniše i to za ovaj deo. A za sve ostale države radi. Meni je ovo stvarno neverovatna stvar. Nemam kada se vraćamo sad zato što, evo, smrknu se već i mrznemo se i nervozni smo i sve uz magarac. Makar ćemo da skratimo vreme putovanja. Da bre, čoveče, a ovo odmah se osjeća razliku u temperaturi. Šta smo bliži moru. Evo ga, 13. tunel na ovom autoputu. 13. tunel. Baš me zanima koliko će da bude. Samo ti broj. Zanimaj se. Opa, ba, to je jedna garođa. Nišlija. Zaliva se trava. Da, samo neka zapažanja naša. Baš je dobro, mislim, mnogo je toplo, konačno. Da mi se malo od krave ruke i noge. Vozimo se otprilike već 6 sati, ali... 7 sati, 7. Dupe nije utrnuto, leđe ne bole, izvežbani smo jako. Da. Ovo je dobro, vidiš, 1 evro samo za autoput. To je top. Ne, 1,5. 1,5, a... Može kartica. Lagano odrađujemo i Podgoricu. Za nekih sat i po stižemo. Pored nas vidimo, to jest ne vidimo, Skadarsko jezero, koje je preko dana prelepo, ali sada ne. Ohoho. Sozina. Dobro, 1 evrić. Ništa strašno. Kartica. I zašto? Dobro, ajde. Mislim, koliko tunela smo prošli, ono, 3.500 metra, ono, i ovo sad malo duže, kao i 1 evro.
Mislim, nisu neke pare, ali opet... Bez veze. Evo nas u Sutomore. Kažu, ko letuje, taj ide u Budvu, a ko nema pare za letovanje, taj ide u Sutomore. Pa, svako ima nešto što voli. Ne letuje ko gdje voli i gdje želi. Ma naravno da nego. To su ove zebancije koje su popularne u današnje vreme. Ovdje smo nekad ja i drugar Milan teglili bicikle na ove stepenice. Da idemo, da ih napakujemo u voz. Bar Beograd. Prvi pogled na more koje se ne vidi, nažalost. Vidi se samo crnilo. Samo beskrajno crnilo. Evo su drugi pogledi na more. Prelep grad. More sa desne strane, nažalost, ne vidi se opet. I evo nas konačno u Ulcinju. Konačno smo stigli u 10 sati. Kad smo ono beše Alja krenuli? Joj, nema pojma. Da li oko pola 2? Oko pola 2. Recimo. Blizu 2. Pa dobro, to je nekih 8 sati i nešto. Imali smo i pauze za i za ručak i za gorivo. Manje više nije bilo stajanja. Jeste da nije bilo neko uživanje što smo putovali ovim drugim delom puta noću. Ali šta je tu? Obaveze. Da, sad ćemo lepo da odmorimo, a sutra idemo na plažu i konačno da damo zaključak za ovaj CarPlay. Ima tu i pozitivnih i negativnih strana, ali naravno sve ćemo ih navesti. Nešto da se čalabrcne brzinski u pekari. Da vidimo šta se nudi. Četvrtina sa mesom. E pa prijatno Olja. Hvala. Evo nas, stigli smo apartmani Bea. Samo da vidimo gdje da parkiramo. Nadam se da nećemo da smetamo nikog ovdje. Da vidimo kako je to. Fina sobica, direktno izlaz ovdje. Ima i malo kujnica, frižiderčić, kupatilo, sve ekstra. 140 evrića za 9 noći. Još da je kraj sezone, ali ovo je stvarno super cena. Evo nas, konačno smo stigli u smeštaj, a idemo sutra na more i da damo konačno zaključak o CarPlayu, tako da vidimo se sutra. Evo nas konačno u sunčanom Ulcinju, stigli smo.
I evo nas, konačno stigli smo do mora, nalazimo se u Ulcinju, nadomak starog grada i male plaže. Istestirali smo ovaj proizvod malo duže kao što smo i obećali i došao je na red da kažem neko svoje finalno mišljenje. Kao i svaki proizvod, ova ima isto prednosti i mane, tako da ćemo prvo krenuti od nekih prednosti. Po meni, ovo je neverovatna vrednost, zato što za ovaj novac za koji se prodaje od nekih $178 sa mojim kodom Mladi22 dolazi veliki displej od 6,25 inča, daljinski, 2 kamere napred pozadi i senzor pritiska u gumama. Za sad nema neke konkurencije koje to nudi za ovaj novac. Stvarno za ovo što nudi je odlično. Još jedna prednost za mene je ovaj displej od 6,25 inča. Nije preveliki, nije premali, ima senzor za automatsko osvjetljenje, tako da preko dana bit će skroz osvjetljen, noću automatski to ide malo manje, da ne smeta očima, tako da po meni taj deo je odličan. Kao što sam već rekao, dolazi sa daljinskim, koji je doduše žičani, nije wireless, ali to je i prednost zato što neće da baguje niti bilo šta. Radi vrlo jednostavno, ima 3 tastera. Jedan taster je za menjanje kamera, drugi taster je za brzo vraćanje na sam meni ili mape i ovaj treći taster je za javljanje na poziv. Kamere su veoma kvalitetne, snimaju u Full HD-u, hvataju veoma širok ugao. Na ekranu su prikazane sve potrebne informacije, trenutna brzina, koordinate, kompas, trenutno vreme, trenutni datum, sve potrebno za ne daj Bože. Ukoliko dođe do nekog sudara ili nešto, to je verodostojni dokaz na sudu. Tako da ovaj CarPlay ima ugrađeni i GPS u njega, to je i prednost, ali i ujedno i mana, što ću reći posle zašto je i mana. Veoma dobri senzori pritiska u gumama, prikazuju takođe i temperaturu pneumatika, možda će to nekome biti značajno, tako da nije loše ni to da se ima. Još jedna od prednosti je vodootpornost, IP67 sertifikat, izdržat će svaku moguću kišu, nevreme, šta god vas trefi. Tako da to su neke prednosti. Sad da pređemo i na mane. Nisu nešto preterano, ali opet hteo sam da ih naglasim. Pod broj 1, svetlina ekrana. Generalno, svetlina ekrana je baš ekstra. Ali baš pri direktnom suncu voleo bih da je samo malo svetliji. Generalna responsivnost samog ekrana nekad se desi da moram da tapnem 2 puta na ekran da bi detektovalo taj touch. Nije ništa specijalno, možda je i softverski lag, možda će to rešiti u budućnosti, nije ništa preterano. Senzori pritiska u gumama su stvarno dobra stvar, ali na testiranju sam primetio da očitavaju 10% manje. Znači, otprilike za 0,1 bar prikazuju manje nego što treba. Možda je to i dobra strana, možda i nije, ali čisto da imate u vidu to. Takođe i mana što se tiče GPS-a, jeste da sam malo pre rekao da je prednost zato što ima GPS-a, ali to je u isto vreme i mana, zato što nema ugrađenu neku aplikaciju za navigaciju ili slično. Voleo bih da i to ima, zato što, na primjer, ukoliko vam neko ukrade mobilni telefon ili nešto, ovaj CarPlay neće raditi bez toga. Iako ima potencijal za to, nažalost, neće moći. I poslednja stvar koju sam primetio tiče se vađenja microSD kartice. Ukoliko hoćete na taj način da skinete ove video fajlove, malo će biti otežano, zato što microSD kartica je unutra i ima ova 2 mala šafića koja moraju da se odviju, tako da mogu čas da se zagube, da ispadnu, baš su ovako dozdole, tako da to je jedna manica, mada opet nije mana zato što ima već aplikacija za ovaj proizvod, tako da lako može da se skinu svi fajlovi na mobilnom telefonu. I još jedna mana, po meni nema neki fizički prekidač za gašenje samog displeja. Ukoliko ga prikačite direktno na akumulator, iscrpeće ga skroz. Mora malo cimanja oko kačenja, tako da morate da tražite one žice da mora da bude prikačeno na kontakt. I to sve da bi to radilo sve kako treba. I konačno da damo neko finalno mišljenje za ovaj proizvod. Generalno, ovaj proizvod je veoma popularan među bajkerima, dosta ljudi kupuju ovakve CarPlayeve za motore. Znate i sami da postoje dosta alternativa na AliExpressu za manju cenu, ali generalno nisu ni približno sličnog kvaliteta, nemaju kamere, nemaju senzore pritiska u gumama, nemaju ove sertifikate za vodootpornost, tako da po meni ovaj trenutno je
veća vrednost, pogotovo za ovu cenu za koju se prodaje, sa mojim kodom naravno, mladi22 za 22% popusta. Ko god reši da kupi ovaj proizvod, dole u pinovanom komentaru možete naći link. Ko god ima neko pitanje, slobodno neka pita. Na početku videoklipa sam vam rekao da ću vam otkriti zašto opet Tulci. Razlog je jednostavan, nalazimo se blizu Albanije i prelepim planinskim putevima SH20, 21, 22. Ali tu postoji jedan mali problem, jer se nisam baš pripremio i informisao, te nisam obezbedio zeleni karton, tako da ovdje su mi rekli da navodno može direktno na granici s Albanijom to da se nabavi, ali opet to nije sigurno, vidjet ćemo na što će to ispasti. Ovaj klip završavamo na velikoj plaži i prepuštamo se zasluženom odmoru. A vi, subscribe-ujte se na kanal, slobodno komentarišete bilo koje pitanje koje vas zanima za ovaj proizvod. Vidimo se u nekom narednom klipu. Vidimo se.